Ja bih žela da kažem da mi je veoma drago što smo se našli u velikom broju mi iz gimnazije na listi najtalentovanijih učenika. Do ove nagrade se dolazi osvojeni mesto na jednom od republičkih ili međunarodnih takmičenja. U prošle godine sam se takmičila iz srpskog i iz istorije, osvojila sam dve republičke nagrade, dva druga mesta. Žela bih da zahvalim svojim profesorima, profesorki Stanki Elrabadi, profesorki srpskog i profesoru istorije Zoranu Bogdanoviću, kojeg smo prošle nedelje ispratili u penziju, pa tako ovo može da mu posluži kao jedna nagrada više. Veoma mi je drago što je naš uspeh zapažen i što to neko vrednuje. Ja sam prošle godine osvojio tri republičke nagrade, prvu iz fizike, a druge iz matematike i programiranja. I dosta mi znači što neko brine o nama i ova stipendija nam može biti podsticaj da nastavimo da se bavimo oblastima kojima smo se bavili pre, samo možda još i bolje. Zahvalio bih se profesorima Goranu Stanojeviću, Siniši Mozačiću i Snežani Vuković na pomoći pri pripremi takmičenja koji su nam pomogli svakako da dođemo do tog uspeha.